Magdalena, čao! Ćao svima! Evo nas ponovo u kuhinji. Danas ćemo praviti nešto slano i nešto slatko. Hajmo prvo slano. Šta ćemo slano? Kupus kif. Ima kupusa u njim. Ma nema kupusa. Hajde da vidiš čega ima. Da počnemo. Za kupus kifla od sastojaka bit će nam potrebno sledeće. 4 jajeta, 2 decilitra ulja, 250 grama sira, 1 margarin, 1 kašičica soli, zatim kvasac, ovdje se nalazi 2 decilitra mlijeka, 2 decilitra vode, 1 kašičica šećera i tu smo bućnuli jedan kvasac koji je sad već nadošao i izgleda ovako. I oko kilogram brašna, pa da počnemo. U sud najprije sipamo kvasac, zatim 2 decilitra ulja, kašičicu soli, malo brašna i sada sve to miješamo. Postepeno dodajemo brašno, mešamo i pravimo testo. Ovako zamešeno testo ostavljamo malo da odstoji, da malo naraste. Došlo testo malo ćemo premesiti i nastavljamo da mesimo. Testo je izmešano i napravili smo ovako jednu veknicu, rolnicu. I sečemo ovako na 6 malih loptica. Svaki ovaj delić premesit ćemo i napraviti ovako 6 loptica. I ostavimo ih da odstoje jedno pola sata. Dok naše loptice narastu, mi ćemo napraviti fil za naše kupus kifle. Znači u posudu najprej stavljamo 250 grama sira, 250 grama margarina, jedno celo jaje i 3 žumanceta. Preostala balanca koristit ćemo kasnije za premazivanje. Fil je napravljen i sad nastavljamo dalje. Nakon pola sata naše loptice su narasle. Uzimamo lopticu i sada ćemo je rastanjiti oklagijom. Rastanjeno je do maksimuma i sada ćemo premazati naš fil. Premazano je i sada pravimo rolat. Evo je rolata. Malo ćemo ga oklagijom samo ovako rastanjiti. I sečemo trouglove. Evo i naše trugliće, svaki ovaj truglić zapravo predstavlja jednu kupus kiflicu. Isti postupak ponovit ćemo još 5 puta. Evo i naših kupus kiflica. Spremne su za pečenje, ostalo je samo da ih premažemo belancetom i pospemo susamo. Kiflice su spremne, ostavit ćemo ih samo još da odstoje još jedno pola sata, onda ćemo ih peći na 180 stepeni, jedno 20 minuta. Evo i naših kiflica, ovako izgledaju ispečene i sada još da ih Bubu proba. Ajde, stižu kiflice! Ajde. Lepe su. Ti se sviđaju, koja je ocena? Od 1 do 5? Koja je ocena? Najveća? 5! Bile su to naše kupus kiflica, a sada pravimo nešto... Slatko! A to će biti šta, Bubu? Obande sa plasom. Pa da počnemo. Za našu oblandu sa plasom od sastojaka bit će nam potrebno sledeće. 8 jaja, 1 margarin, 250 grama šećera u prahu, 300 grama mlevene plazme, 12 kašika šećera, i jedno pakovanje oblandi, znači 5 listova. Pa da počnemo. Za početak odvojili smo belanca od žumanaca. Ova oblanda ima 2 fila i sada počnemo da pravimo prvi fil. Najprije ovih 8 belanaca dodajemo 12 kašika šećera. Mutimo belanca. Umutili smo belanca i sada dodajemo 300 grama mlevene plazme. Sada ćemo sve ovo samo izmiješati varijačom. Naš prvi fil je gotov i sada ga odmah, bez čekanja, mažemo na oblondu. Jer ako budemo malo čekali, plazma će upiti i nećemo moći posle da razmažemo. Evo, odmah razmazujemo. Namazali smo je, preklopimo je drugom. Zatim stavljamo drugu oblondu, drugi list, ova ostaje da prazna.
tu ide posle žuti. Tu će posle da ide žuti fil, da. Opet namažemo. Magdalena, ja obožavam da ližemo ovaj fil. Predobar je, baš je super. Evo i sad opet preklopimo. Drugom oblanda, to je listo. Sledeći. Sada pravimo drugi, žuti fil. Znači u 8 žumanaca ubacimo 1 margarin. I 250 g šećera u prahu. I sada sve to lepo izmutimo mikserom. Penasto smo umutile žumanca i time je gotovi drugi fil. I sada filujemo ovako, skinemo, znači ovu jednu koru i sada mažemo preko ove prve. Znači ovde je plazma i sad ovde mažemo žumanca. Namazali smo i sada dodajemo ona druga dva lista koja smo prethodno namazali plazmom. Pa i tu stavimo žuti fil. Premazali smo i sada dodajemo i posljednji list oblande i time se filovanje završava. Ovako nafilovanu oblandu prekrijemo drugom tacnom i stavljamo je u frižider da odstoji, to jest da prenoći do ujutru. Evo i naših oblandi, evo prenoćile su i sutradan izgledaju ovako, jedan red žutog fila, jedan red sa plazmom i tako naizmenično. Ajde Bubu da probaš i ovo. Ajde, Bubi, probaj. 5+. 5+! Toliko od nas za danas. Nadam se da vam se dopao naš video i naši recepti. Slobodno napravite, nećete se pokajati. Lepo je jedno i drugo. Kako kažu, Magdalena? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate. Veliki pozdrav i poljubac za sve. Ćao! Ćao!